Pozdrav ekipo, evo nas na mom desktopu, kao što vidite čisti ili sam sakrio ikonice, ali ako uradim ovako, tu su, vraćamo da ih opet ne vidite. Šta je suština? Suština je da sam ovaj serijal teo da pokrenem pre 300 godina, ne znam zašto nisam. Mislim da je mega korisno, objasnit ću vam i zašto. Pre svega, serijal ćemo zvati Ask Me Anything. Ask Me Anything! Ovo je praktično Q&A. Šta se događa? Nekada su postojali forumi, i forumi su bili genijalni, to jest i dalje postoje, ali jednostavno forumi polako izumiru. Ali nekada su forumi bili stvarno jedno divno mesto, gde vi otvorite temu, pa se diskutuje o toj temi, i iz te diskusije se mnogo nauči. U današnje vreme, u vreme društvenih mreža, toga više nema, na Facebooku sve brzo nestane, na Instagramu isto tako se brzo nestane, sve su neke direktne poruke i onda se događa da mi sa PCX-a pogotovo koji na jedan dan dobijemo po 300-400 poruka na temu kako nešto se uradi ili neki savez računar, odgovaramo jednom po jednom od vas i gubimo vreme. A od tih 300-400 ljudi bar nekih 20-30 ima identično pitanje. I iz tog razloga sam odlučio da to radimo ovako, dakle. Upalimo recenziju, pridruži se Republici Asus Maximus 11. Bilo je 78 komentara, ja sam odvojio neke komentare na koje smatram da treba da odgovorimo i jednostavno sad ćemo ovako graditi mnogo bolju komunu i mislim da će vam se svidjeti. Broj pitanja i o to šta ćete vi da pitate apsolutno više nije bitno, iz jednostavnog razloga što ću ja da izaberem pitanja, vi slobodno pišite u svakoj novoj recenziji. Krećemo od ove recenzije i morat ćemo malo da snijemo više ovih stvari kako bismo uhvatili praktično priključak. Šta to znači? Dakle, kad izbacimo recenziju, opustimo je 2-3 dana se skupe komentari i onda reagujemo i čitamo vaše komentare. Ok, idemo po redu. Crypto Ares, pre 3 nedelje. Hoćemo XR podloge, neću prestati spamovati dok mi izbacite video za podloge. Zapravo pogledao sam prvu sledeću njegovu, to jest prvu sledeću recenziju, prestao da spamujem. Mora budeš uporan, brate. Izbacit ćemo XR podloge i napravit ćemo cijel jedan klip. Jednostavno, sad smo u fazi sređivanja PCX Studio, to jest pećine. Nezgodno je malo, potreće. Imajte razumevanja. Idemo dalje. Niki 609, pre 3 nedelje. Dule, svaka čas, svaka recenzija je sve bolja i bolja, plus uvek uklopiš muziku u svaki video, uživam gledajući te. Samo tako nastavi i da pećinom stignemo do 1 milijon subova. E, gle sad, hoćemo. Mislim da se to neće desiti na PCX-u. To je popušteno sa sigurno i ljudi jednostavno ne vole tehnologiju, a ja ovo radim zato što volim, ali mislim da X Gaming ima tu šansu. Dalje, Minja Milutinov, pre 3 nedelje, kad će izvlačenje SafeX giveaway-a? Minja, uvek, i sad nevezano za bilo koji giveaway, neki put znamo da zakasnimo s objavom, nosto ih pravimo, zaboravimo, jednostavno oprostite, uvek objavimo ili na Insta story ili na Instagramu ili na Facebooku. Šta je suština? Zapretite nas na tim društvenim mrežama, jednostavno tu objavljamo stvari, ne snimamo posebne video materijale, nikad to nismo radili, niti ćemo, to je jednostavno gubljenje vremena. Znam da mnogi od vas misle da mi nameštamo giveaway-e, znam da su mnogi isfrustrirani što ne dobiju pa onda pišu sve i svašta, ali ljudi, suština je da mi stvarno od početka pravimo zilion giveaway-a, jednostavno pokušavamo i trudimo se da se odužimo komuniji na neki konkretan način. Dalje, Džidža Bidža, pre 3 nedelje. Ali je dobro kada se pritisnu. Možda to važi za cenu u stranstvu. Ryzen bio 21, sad je 24500. U normalnim, pod navodnicima, zemljama košta 140 dolara, blablabla. Uglavnom, zamrzite kada prečitajte ovaj esej. Neka suština je da se Džidža Bidža žali na cene kod nas u regionu. Ali šta je suština? Suština je da je jedan čovjek odgovorio ovde već u komentarima koji je iz Hrvatske i kod nas u Hrvatskoj sve jeftinije. Jednostavno, Hrvatskoj Evropskoj uniji, Srbija nije u Evropskoj uniji, dažbine su veće, market je čudniji, kod Hrvata je, odnosno u Evropskoj uniji je super što ti možda naručiš nešto iz Nemačke, ti stigne na kućnu adresu. Šta da vam kažem, poprilično nezgodno baviti se hardverom u današnje vreme. Mislim, evo, mi koji živimo od ovoga time što radimo recenzije, tržište hardvera nikad jadnije nije bilo, najiskrenije srca. I to važi i za Srbiju, za Bosnu i Hercegovinu pogotovo. Ja uvek odem pogodom u Bosni što se događa kad se smorim kako je u Srbiji i onda mi bude lakše. Ali šalno strano, stvarno je usrano od izmijeniti izrazu. Ali proći će, doći će i bolje vremena. Dalje, da li možete, molim vas, da snimete kako snimati sa OBS-om ili nekim drugim softverom za snimanje ekrana, PS 3 ili 4 igrice na PC-u, da li treba onaj Elgato ili hvala. BMTAAN, treba ti Elgato da bi bilo šta vuko sa PlayStation-a,
Ovo, to je sa četvorki ne moraš, četvorka može interno da snima, tako da ti je to cool. Ali kod trojke moraš, nema interni snimač, treba ti Elgato i svakako kada snimaš obaraš FPS u igri, tako da je Elgato, mislim da postoji ona kartica koja bukvalno ide samo na USB i imaš HDMI da hvataš, da presrećeš signal, ali bolji onaj dvostrani 60 FPS. Sad je vidimo, ovo ti treba, Elgato HD60 bez unboxinga, samo Elgato HD60, to ti treba. Svakako ćemo napraviti neki tutorial u jednom momentu kako se to radi, nemoj da brineš, sad smo u pećini, pećina je kao stvorena za X snimanja i tu samo snimamo i to je to. Dalje, Miloš Ljubičić ili Ljubicic, ovo je čudno pošto je stavio š kvačicu, a onda ima cic. Miloš Ljubicic, idemo po Vuku. Pre 3 nedelje. Najbitnije pitanje je, mogu da formatiram flešku i da koristim je za nešto drugo? Uz Asus matičnu ploču koja je vezana za ovu recenziju na koju reagujemo se dobija fleš na kojem se nalaze svi driveri. Odgovoreću ti Miloše sa pitanjem, pa jel možeš? Ne znam, ja mislim da možeš. Idemo dalje. I Vučkovac. Top recenzija svaka čast, bilo bi fino vidjeti na PCX-u neki gaming laptop tipa HP Omen i slično. O čemu se radi? Ne zavisi od nas. Što se nas lično tiče, bilo koji proizvođač može da pošalje šta god hoće. E sad, šta je problem? Problem je kada neko nama pošalje, mislim, neki hardver, bar je tako bilo pre nekih 7-8 godina, i šalju zilion hardvera, a ti od nečega treba da živeš. Mi im obično ono damo neku cifru koliko košta recenzija tako nekog laptopa, i onda oni obično odustanu, ali šta je suština? Suština je da u 2018. godini su se stvari dosta promenile, tako da, u principu, ako neki proizvođač pošalje, ako HP pošalje Omen, nije problem, istestirat ćemo, pogotovo ako je neki super laptop, ali ako već šalju sljedeći i onaj tamo, onda bi bilo dobro napravimo neku saradnju, da oni nama odvoje neki mesečni honorar za to testiranje, kao što i radimo sa svim drugim proizvođačima, i onda mi to testiramo, a ovo mi je automatski odgovor na pitanje, pošto znam da to 1000 puta pitate, da li nam hardware ostaje. Ne, trudimo se da nam ne ostaje hardware, misli, šta imamo od hardvera, imamo hardvera ko hoćeš, evo polica, puno hardvera pozadio, šta da radim, da jedan hardver, ne mogu da živim od toga, jednostavno mora da imamo neki izvor prihoda. Tako da recimo, ne znam, napravimo neki paket, 3 recenzije, 300 evra i vozi samo, vrate, to je to. Dalje, 8700K je bolji od 2700, džaba Ryzen 8 je zgara kad nisu optimizovane, uređena kao Intela. Jao, brate mili, znači ono, sve je pogrešno. Pogrešno je počeo od tvog imena, Adolf Hitler. Ako zanemarimo Adolfa, a pogotovo Hitlera, šta je neka suština? Nije stvar optimizacije samih izgara. I AMD i Intel su to odlično radili, problem je optimizacije softvera. Svi veliki softverski paketi se malo bolje ponašaju na Intelu, počeo od Adobe paketa. Najbolji primjer je, recimo, konkretno XR koji ima 16 jezgara, kida mašina, ali recimo kockin setup koji ima 6 Intel jezgara radi bolje u After Effectsu iz jednostavnog razloga što je After Effects single threadovan i što je viša frekvencija tog šestojezgornog procesora. Naravno, multithread u nekom dobro optimizovanom softveru, a ima takvih softvera ako hoćeš za 3D modeling, tih 16 jezgara, odnosno 8, jednostavno ništa ne može da nadomesti jezgro. Fizičko jezgro je fizičko jezgro. Tako da sve treba gledaš na osnovu toga zašto ti zapravo koristiš računar konkretno. Dalje, Mateja Stanković pre 3 nedelje, jel dolaziš na Gamescon? Da. Valentin Brozović, za te novce se budemo pridružili radije Asus Zenit Extreme i Threadripperu HU920X. Gledaj, generalno si u pravu, ali recimo da si igraš na nekom monitoru koji ima 144 Hz i recimo da imaš neki 1080 Ti ili RTX 2080 Ti. Zapravo je bolji izbor taj neki Intel šestojezgrani i osmojezgrani iz jednostavnog razloga što ima višu frekvenciju i što neće bottleneckovati grafičku kartu. Ja lično zbog tih par frame-ova i ne mora da jurim tih 144 Hz, bi se uvek odlučio pre za Threadripper jer recimo to mojim potrebama više odgovara. Dakle, to je neki rendering, to je neka montaža i slično i jednostavno bolje da imam više jezgara. Dalje, AkiX, Dulo, ovo nije pitanje u vezi ovog videa. E, odlično, zato smo pokrenuli Ask Me Anything. Ali sam želeo da pitam, jel želim da unapredim grafičku, zanima me, ima li razlike imati istu grafičku, istu matičnu ili svejedno koju god grafičku uzmem i istog proizvođača kao da je matična, ima li razlike u FPS-u? Nema nikakve razlike. Dakle, možeš da kombinuješ Asus i Gigabyte, možeš da kombinuješ Asus i MSI, možeš da kombinuješ Gigabyte i MSI, možeš da staviš FGA matičnu ploču i
kod hardvera ne postoji tako nešto. Kompatibilnost se pravi na nekom drugom nivou. Jednostavno možda kombinuješ šta god hoćeš sa čim god hoćeš. A i Fashion Killa ti odgovorio. Nema to veze sa FPS-om, jedino ako hoćeš SLI uzmi isti GPU. Dakle, čak ne mora ni isti proizvođač u tom slučaju, bitno je da bude isti GPU. Azra Horvat, zaboravio si da pomirišeš, kladim se da miriše skupo. Pa, uff, miriše kao si nisam kupao. Šalim se stranom, mislim na matičnu ploču, imam običaj da pomirišem. Da, to mi je fetiš, bukvalno, kad otvorim ovakvu matičnu ploču ili grafičku kartu, mora da pomirišem. Isto radim inače i sa čarapama. Jednostavno uzmem čarape, znam da su oprane, znam da su jednostavno čiste, ali ako ih ne pomirišem, ne idu na noge. Ne znam, neki trip imam s tim. Dalje, Dulo je duzen, Samsung Galaxy A6 Plus ili Huawei P20 Lite. Mobi, Huawei, Đorđe Đukić, A6. Kao što viš, mrtva trka. Ante Biuk, super, ali ja imam Asus Z370A novu matičnu Intel i7-8700K, ovaj review nije tvoj. Ja sam svoj ih kupio, zato mi je draže, moj kop je sam vrh, tako da teško da je ovo samo čekanje da kupiš. Koliko sam razume, Ante mi se ovde bukvalno podsmeva što ovo nije moja matična ploča, nije moj proces, što sam ja to samo testirao. Ante, ti pitaj me nešto, brate, ono. Da ti slučajno nisi u posjedu nekog računara koji na svetski priznato takmičenje osvojio prvo mesto i koji je zver i koji se zove XR. A da, ja posjedem taj računar. Dule 1, Ante 0. Siniša Bačelić ili Bacelic pre 3 nedelje. Kad ćete pričati o svim Intel procesorima 9. generacije? Šta je, Siniša, prijatelju, moj problem? Problem je što Intel kancelarija na Zapadnom Balkanu, to jest na teritoriji Zapadnog Balkana, više ne postoji. Ne šalju semplove, globalna kancelarija ne šalje semplove. Da bih istestirao sve procesore 9. generacije, ja moram da ih kupim. To je enormna količina novca. Ne možemo to da uradimo, ne moram ti objašnjavam zašto, ovdje ti je savršeno jasno. Jednostavno, dok Intel ne bude počeo da šalje, kao što AMD šalje uređaje, odnosno procesore na test ili grafičke karte, jednostavno smo zaključani. Dalje, Daniela Boskoska. Pomozite, šta da uradim, pustim komp, onda mi na monitoru piše no signal, šta je kvar? Šta je kvar? Pa, možda ti je crkla grafička karta, možda ti je crkla matična ploča ukoliko je integrisana na grafička karta na procesoru, pa sa matične ploče idu portovi, može sve i svašta da bude, stvarno ne možemo da uđemo nikako u ovu problematiku. Pod 1, a pod 2 nismo servis. Odnesi ovu servis, ovo je pitanje za servis. Mr. Johnny. Dule, ako može pitanje, kako da poboljšam se kaže, laptop jer dosta sporije radi, imam ga dve godine i stvarno je dobro, i kako da povećam FPS i da imam kao nekada i da mu vratim brzinu. Evo specifikacije, Intel i5, Nvidia, nikako mačko, nikako, jednostavno ti si zaključan sa tim hardverom, kod laptopova je nezgodno što kod njih nema nadogradnje, ima na nivou RAM, memorije i SSD-a harddiskova, ali obično se grafička karta, procesor, svi nalazi na jednoj štampanoj ploči i tu nema nadograđivanja. Tako da za gaming, pogotovo, pošto vidim da tebi ovde je bitno da ga poboljšaš, kapiram da je za gaming bitno, uvek bolje da ideš na desktop nego na laptop. Jer kod desktopa uvijek može da se zbuđi nova grafička karta, koliko ti je dobra podloga procesora. Jednostavno, mnogo je lakše za upgrade. I ovo je otišlo u spam, vjerojatno zbog ovog hashtaga. Radule 3 nedelje. Dule, bog recenzija. Radule, bradule, dule, brate. Radule, hvala ti od srca, šta ti kažem. Samo mi nije jasno što je ušlo u bad words. Možda zato što je dule loša reč. I okej, ekipo, to bi bilo to u pilot epizodi X Me Anything. X Me Anything. Prelazimo na sljedeću epizodu, koliko već sutra. Ćao se.